Milica Kostić-Đorđević, odborničke grupe Srpske napredne stranke ovde u Pirotu, pa da čujemo i vaš komentar na današnji tok sednice. Pa na ovoj sednici odborničke grupe Srpske napredne stranke po svim tačkama dnevnog reda, kojih je bilo 10, je glasala za. Od 10 tačaka, pa po nama najvažnije su dve tačke, ne kažem da ostale nisu važne, ali najvažnija je tačka donošenja odluke o izvršavanju budžeta za period od 1.1. do 30.9. gde smo mogli da vidimo da je naš grad likvidan, mogli smo iz materijala da vidimo i prihodnu i rashodnu stranu budžeta. Trošio se, znači, kao i prethodnih godina racionalno i domaćinski. Drugu tačku koju bih izdvojila je strategija bezbednosti saobraćaja, gde smo mogli da vidimo jednu divnu prezentaciju o bezbednosti saobraćaja koja će da zaživi u najskorije vreme u našem gradu sa ciljem zaštite u saobraćaju da bi se izbegle različite saobraćajne nezgode i zaštita naših građana na teritoriji grada Pirot. Rekla sam, izdvajam te dve tačke, ne kažem da ostale nisu značajne, značajne su i o rejonizaciji i o kategorizaciji puteva, tako da nismo imali primedbi uopšte ni na tačke dnevnog reda, niti na bilo koje odluke koje su donešene, tako da smo glasali i ovog puta po svim tačkama dnevnog reda za.